razlika. Dakle, između života i smrti je razlika. Evo, samo toliko. Pa ako to nije dovoljno, možemo dalje. To je to. Zašto Austrija nije u toj misiji? Šta Evropska unija radi u toj misiji? To je pitanje. Zašto Evropska unija ima nekakvu face-saving misiju u kojoj će u godinu dana obučiti 15.000... Čemu će Hrvatska učiti ukrajinske vojnike? Dakle, to je čista farsa. Samo da se neki ljudi osjećaju bolje. I ništa više od toga. Čemu ćemo mi učiti Ukrajince? Amerikanci ih nemaju čemu naučiti. To je trenutno najbolja vojska na svijetu. I totalno mobilizirana i više neće imati opreme, nažalost, jer se to više ne može proizvesti koliko se troši. Jedna od stvari...